na neke drugačije teme. Lako je kad imate 1 milion evra, to uložite u krave, pa imate onda i za izmuzište i za raznu tu opremu. Šta ako nemate ništa? Šta ako počinete od nule? Evo, obično nam ponekad kažu da prikazujemo samo neke velike poljoprivrednike i tako dalje. To nije tačno. Znači, želimo da prikažemo ljude koji se muče, koji pokušavaju, ali i uspevaju. Da vidimo. Kako početi od nule bavljenje stočarstvom i uraditi nešto? Porodica Đurić iz Banatskog dvora, opštine Žitište, je počela se bavi kravarstvom intenzivno od 2009. godine, uz veliku muku i puno odricanja. Sa svega 3 hektara zemlje koliko obrađuju i bez jednog dobrog objekta, sad imaju 30 grla stoke raspoređene na 5 različitih mesta u dvorištu, pa čak i u komšiluku. Sve je počelo tako što je Borislav ostao bez posla u zadruzi i video da mora da brzo nađe neki izvor egzistencije. 2009. godine, u oktobru mesecu, sam kupio 10 krava. Prvo sa Zlatice, to smo kupili od, prodavao je faktički sud, gde su krave bile u katastrofalnom fizičkom stanju, znači gde nisu bili u muži po godinu dana i nisu ostajale steonosti, šta ja znam. Pa sam imao tu veliki problema da to dovedemo malo u red i imam i sada, ali imamo neku volju i mislimo da će to sve ispadne kako treba. Krave su sada u solidnoj kondiciji, međutim, kada su tek došle sa Zlatice, sada propale farme krava, gde skoro da nisu bile ni hranjene, izgledale su kao da su izašle iz logora, ispijene, bez i malo masnog tkiva, upalih jabučica sa nikakvim imenima. Trebalo je godinu dana samo da se doteraju u neku pristojnu kondiciju da počnu da daju mleko. Godinu i po dana su faktički radili samo da ih dovedemo u neko stanje da bi mogli da ostanu steone ili sad su mi se otelile 4. Znači, pa veterinarska stanica sa kojom sarađujem, znači uz lečenje, ishranu, znači hranimo sa lucerkom, senom, koristimo sirov rezanac, koristim koncentrat, 18% taj sa jabukom sarađujem, pa uz mukotrpan rad, ali neki prinosi i dobit tek očekujemo, ako to bude, dao Bog, da to bude kako treba sve. A sad one kad se ove 4 komada kome što se otelile, recimo imam kravu koja daje preko 40 litara, ali da uzme neki prosek 30, preko 35 litara daju. Znači, ako ostane tako, ja sam zadovoljan i mislim da ću od njih, pošto radimo veštačko osemenjavanje, te žensku telad junice da ostane, da proširujem, sve je išlo u težak i mukotrpan rad. Ono što je najveći problem porodice Đurić je zemlja. Svega 3 hektara koliko obrađuju nije ni približno dovoljno da nahrani 30 životinja. Pošto nemaju zemlju i nemaju gde da proizvedu kabastu stočnu hranu, moraju da se dovijaju kako umeju, što u praksi znači da su orijentisani na otpatke industrije. Repin rezanac i njegova silaža je glavno celulozno hranivo koje zamenjuje skupo seno. Kao što vidite, rezanac je tokom priprema samo dobro izgažen, a na njemu ne postoji ni jedan jedini sloj bilo kakve pokrivke ili zaštite, čak ni one koje bi ga štitile od kiše. Međutim, gornji sloj ispod 1% od mase koji se sasušio i počeo da truli deluje kao zaštita i nema nikakvih problema što se tiče ostatka. Uz to, deo koncentrovanog obroka Borislav zamenjuje lomom žitarica koji je jeftiniji od pravog kukuruza. Imam 3 hektara zemlje, lično svoje zemlje, znači radimo dosta zemlje, ne dosta, nego neki možda do 6-7 hektara arende i onda kupujemo i lucerku, senokosi, kupujemo taj stočni rezanac, repni rezanac, i tako da mučimo se, radimo. Pretežno 90 ili 70% hrane kupujemo, znači. Zanimljivo je, farma nevelika i u stalnoj borbi sa okolnostima. Međutim, svest o, na primjer, higijeni muže i zdravlju krava i te kako postoji. Vime se suvo pere pre muže, a posle se dodaju jodofori koji ga čuvaju od mastitisa. U suštini nije isključeno da se ovde proizvodi i mleko u ekstra klasi, međutim, Đurić to ne može da zna pošto prede mleko u zajednički bazen. Sa njima smo se raspravili doga i na kraju dolazilo je malo teni do svađe da tražim da pređem u drugu mlekaru. Pošto sam im postavljao pitanje kako to mleko razdvojite u tom kamionu. Taj kamion ima 4-5 komora i onda oni dolaze stabilno, rade, imaju ne znam ja koliko privatnih ljudi koji imaju svoje te laktofrize, znači pokupe od njih u jednu komoru, ove od druge, sve to mleko na kraju izmešaju, oni nama plate neku, ne znamo da li je to prva i druga klasa, nego piše cena neka po ugovoru. Kako ćemo, šta ćemo, vidjet ćemo u budućnosti. Ja bih želeo sa njima i dalje da sarađujem što se tiče toga. Oni dosta redovno isplaćuju mesečno mleko, svaki mjesec jednom isplaćuju. Mleko se nam je dosta bilo neki 27 dinara, sad je zadnja isplata mleka je došla do 29,90.
I na kraju najveća muka – pare. Sve što je uradio, Borislav je uradio od kredita, uzetog pod nepovoljnim uslovima, odnosno na one u EU, na primer. Ali čovjeka vrlo često ne boli toliko što ima ili nema para, koliko nepravda. Eto, videli ste zaista lep primjer čoveka koji se bori, koji nešto postiže. A mi idemo sada na veoma važnu temu. Sa mnom u studiju gospodin ministar unutrašnjih poslova, gospodin Ivica Dačić. Dobrodošli eto, u program Znanje na poklon, program za poljoprivrednike. Pozvali smo vas da nam odgovorite na jedno veoma važno pitanje registracije traktora. Neko kaže bit će ovako, neko kaže bit će onako. Uglavnom kruže neke glasine, ali još se nije pojavio neko, tako da zvanično kao vi sada, nadamo se, kaže šta će biti sa registracijom traktora i prikolica. Pa...